vodi vas na 5. Beogradski burger festival. Smash! Nalazimo se u prostoru Belgrade Burger festivala, 5. po redu. Izlagača je sve više svake godine, tako mi se čini. Ja fizički ne mogu da jedem na svim ovim štandovima. Tako da morat ćemo da napravimo neki suženi izbor, ali ići ćemo, kao što moj razredni iz gimnazije kaže, u smeru kazaljke na zidu od ulaza na festival pa dokle doguramo. Toster Bar je jedan od poznatijih burger lokala u Novom Sadu i rado ih posjetim skoro svaki put kada odem u Novi Sad kad mi se ide dobar burger, a oni su, ja mislim, bili na svim Belgrade Burger festivalima do sada i u ovom videu ću pokazati čuveni Birria Special. Boga mi, ovaj Birria Special izgleda jako ozbiljno, 100% juneće meso, birria, to je taj slow cook beef o kome su mi pričali, mango salsa, nacho sos, brioche bun. Dosta kalorije, rekao bih, a vjerojatno i dosta fantastičan ukus, pa ajde da ga testiramo. Naravno, ražnjić je tu da se ne raspadne. Kao neka ljuta marinada, ali ova kombinacija bombona ima taman i prizvuk ljutog i prizvuk kiselog. Evo kako izgleda to unutra. Znači, neverovatna priča. Neverovatna priča. Meni se ovo jako dopada. Znači, ovo je baš za prvi utisak jako visoka pozicija na lestvici i sad treba ostale burgere da poredim s ovim. Biće jako komplikovano, ali potrudit ću se da budem što objektivniji. Gorilla burger, spicy, ekstra, ljut. U Spicy Paradise idu 100% Black Angus, 150 grama mesa sa njihove farme, topljeni cheddar, paradise, sos od dimljene ljute paprike, iceberg, marinirani zeleni luk i ekstra ljut sos. Ne znam da li ja smem ovo da probam. Gospođa Nataša sa štanda se malo nasmela kad sam rekao da hoću ekstra spicy, pa da vidimo koje će biti posljedice po moj organizam. Nataša je inače master troll na ovom festivalu.
Već napada. Kao fora nije toliko ljuto. Već napada ljuto, ali ne onaj tip ljuto koji će da uništi ukus i da prekrije sve ostalo. Osjećam i te teksture ispod. Meso je odlično. Meso je zaista odlično. Taman pečeno kako treba, malo mi se jezik sad prepliče od ljutine. Ali iskren da budem, ovo bi bilo fenomenalno. Poludeo sam potpuno, ne vredi. Gorila mod, sad treba da se penjem na Beograđanku. Da se vatam za antenu, ali da ovaj burger nema ništa ljuto i dalje bi bio potpuno divan. Zagrizao sam nešto jako ljuto i zažalite zbog toga, već su krenuli služe da mi idu. Topla preporuka za ljude koji vole ljuto. Znači, samo odmah uđite, skrenete levo i tu je malo zavučen Gorila burger. Teče mi voda, idem mleko, ne vredi. Hop desna, hop leva. Jedna noga, druga ruka, treća, četvrta. 2 burgera iz burgerice. Imamo festivalski 2025 i imamo ljuti nabuđeni burger. Ljuti nabuđeni burger je veliki favorit publike burgerice i stalno dolaze po njega, hvale mi se da je mnogo dobar, da je mnogo ljut, ali pošto je to ljuto, to ćemo malo sutra. Dakle, prvi na redu će biti festivalski 2025 koji će uskoro biti povučen iz službe, da kažemo. Oslužio je svoje, skinuću kačke da salutiram ovom volšebnom burgeru, pa da prionemo malo na to. Dakle, evo kako to fino izgleda. Kikiriki puter, mozzarella je tu vrlo vidljiva, može da se zoomira. Topljeni cheddar Philadelphia sos koji je hype u ovom trenutku na raznim tim TikTokovima, reelovima i slično, ali da ne lupam ja više gluposti, ubacujem kalorije u stomak. Vlasnik burgerice je napomenuo da oni imaju sopstvenu proizvodnju zemički, što je veliki plus, kao na primjer u MB-u, na što smo i aludirali u razgovoru i kao, ono što je mi ludo, ono korpa peciva i to, mislim, strašno. Teška priča, ljudi. Teška priča. Gospodin sa štanda je rekao, mrzim kikiriki puter, ali volim ovaj burger. Tako da, potpuno razumem čoveka, ja bih čak i boraniju ovde stavio. Nemate pojma koliko mrzim boraniju, a trebalo bi da jedem zbog masivnih zdravstvenih benefita. Ali verujem da mrzim boraniju koliko gazda mrzi peanut butter, tako da eto. Slanica, zelena salata, crveni luk, pa karamelizovani luk koliko vidim. Ovo je neka priča, otprilike, dodajte za doručak u burgericu, da pojedete pola ovog burgera i da ne jedete ništa ostatak dana, jer je ovo toliko jako i kalorično da može pola kasarne da nahrani. Ne, zaista je kalorijski jako težak i za prosječnu osobu je možda previše, a onaj ko voli da manđa kao ja, njemu to užina, vrati. Užas. Najtoplija preporuka koja je entuzijasta za neke egzotične burgere, da proba kikiriki puter. Ako voli kikiriki puter, to će mu biti sigurno možda i najbolje iskustvo ovde. Pošto sam odlučio da pojedem 5000 kalorija za 5. Belgrade Burger Festival, sledeća žrtva je ljuti, nabuđeni burger. Tako oni se diče njime da je njima to najjače, najprodavanije. U njega ide premium juneće meso, kulen, domaći urnebes, flying goose, sriracha, topljena gauda, crveni luk, jalapeno, iceberg, onion rings. Ja sam morao ovo da pročitam, čovjek ne može zapamtiti. To izgleda unutra ovako. Debela pljeskavica uvijek bila u burgerici, još kad sam ih prvi put vidio na ovom festivalu. Onion ringsi su tu, kulen je tu. Ja nisam poneo jogurt ili mleko na burger festival, bio sam naivčina, a sad plaćam cenu. Sve za lajkove, subscribe-ove, follow-ove, save-ove, share-ove, komentare itd. itd. Kiselo ljuto. Nešto mi je prsnulo u nepca i odmah počeo da radi posao. Ovo je... Au. Ovo je možda najljući burger
možda najljući burger na ovom festivalu. Brate, zašto? Zašto sam ovo sebi uradio? Ali ja moram da jedem još. Aj nekako se razume od te ljutine i stvari da mi objasni zašto je meni bio ovaj burger ljući, a mom snimatelju burger ugoreli od malo pre. Ne, evo. Ovo udara. Ovo je, ako sam malo pre rekao da je ono za entuzijaste za ljuto, ovo je za entuzijaste mnogo ljutog. Znači ono, nebesa, mesec, zvezde, planetarijum i ostale te zabavne stvari koje su daleko od nas. Iza oblaka sunce sja. Znači, burgerica svaka čast. Iznenađuje iz godine u godinu. Zvoli me i da probam slatki burger, ali nemaju ga ovde. Znači, to je mali fej, ali izazvali su me da ne mogu da pojedem ceo u jednom sedenju, tako da ćemo i za to da razgovaramo sledećom prilikom. Toliko o burgerici, idemo dalje. A se razduvalo, brate mili, u kakvim uslovima ja moram da radim ove promocije i ždranje, ostalo malo sunce, malo prašine, malo sad će i kiša, samo što ja moram brže da jedem ovo. Nema fora. Thyme, lemon chili varijanta. Ima neki limun, majonez, chili, papriku, ja sam zaređao sa ljutim. Mada, Thyme nije toliko poznat po burgerima koliko je poznat po nekoj drugoj klopi. Maltene su fine dining ove naše beogradske fast food scene, a preporučili su mi tako se da probam ako budem ponovo dolazio. Da ima šta ima ovde. Bombe nagazne, već mi u nos udara kako sam otvorio. Evo neka pčela došla da proba. I štamo. Ovo je neka smešić varijanta, vidim. Veselje, potpuno veselje. Da vidimo koliko ću da izginem od ovoga sada. Lemon chili, ajde vidimo. Ovo me zbunjuje. Pre svega ovo me zbunjuje, polako. Mislim, možda me zbunje koliko hoće, a meni je ovo omiljeni sos ovog festivala za sad. To mogu definitivno da izdvojim. Ono što najversatilnije što sam jeo danas. Znači, ima ove ljute nagazne mine, koje su onako malo, kao da su marinirane, ono su zakiselile. I ljute, a ima i taj limun, majonez, momena sa dosta limuna, baš se osjeti. I to mu nekako daje unikatni šmeker. Ne znam da sam jeo negde burger s limunom ikada. Šta priča, bre, veli, ko bi stavio krišku limuna u burger? Mada ja pitam stvari, možda ja to uradim sa sopstvenim burgerom u sledećem videu. U suštini, kao neka riblji burger, ali sa goveđim mesom. I ovo je fantastično. Mislim, šalu na stranu i šiza postig na stranu, ovi majonezi zaista, ono, kao topina, ja i snimatelj smo se složili. Oduševljenje Thyme-a. Pogodili su ono što mi se dopada, baš mi odgovara i kako izgleda ta lepota, kad se malo zagrize mojim čudnim zalogajima, ali dobro, to je tako kako je. Takav sam rođen. Mogli bi na sledeće i da polako privodim ovaj program na kraju dok nas ne oduva košava ili šta već ovo duva u ovom trenutku. Dragi gledalci, Kataklizma se spušta na Belgrade Burger Festival broj 5, ali ja i moj verni snimatelj ne posustajemo i ne odustajemo. Poslednji u nizu je Ž Burger, nekadašnji šampioni ovog velelepnog festivala. Dali su mi da probam, šta je bre ovo, specijal sa dry aged mesom. Unutra ide brioche bun, 100% beef patty, senf od sosa od senfa, nešto na tu foru, cheddar, krastavčići, marinirana pa spaljena slanina, prženo jaje i neki chives, chives. Ja, dragi gledalci, nisam edukovan da se raspravljam o tome šta je to, ali verujem da je ovo mnogo dobro. Tako da, ajde krenemo. Ova kutica je dosta fina i ovaj njihov ban se baš onako izdvaja, kako se lepo sjaji. Sad malo pada mrak, pa možda i ne vidite. Uzeo sam single meso jer, razumite, ovaj peti burger i vidio me čovek, kaže, vidim da ne možeš, daćemo ti single. Možda je single matori, ali ovo je dry aged, da se razumemo, pre svega. Tako, a? Ovo je kao nešto, utisak kao da jedete neki puter, nešto, ali konzistentnije i jače, to je taj sir, verovatno.
I jaje. Svako jutro jedno jaje snagu daje, a sad je 7 uveče. Ali nema veze, negde je 7 ujutru. Dakle, evo vidite kako ovo lepota izgleda ovdje. Jaje mu daje taj specifičan šmek uz ovaj preliv i ovo povrće i atipično iskustvo. Svrstao bih ovo u neke egzotične burgere, da vam kažem. Samo da vidimo. Kako izgleda presek. Polako, pardon. Može ovako se odvali. Jajašce fino. Znači, ovo tipična neka, rekao bih, doručak varijanta. Imate malo povrća, malo jaja, malo mesa, malo leba. I šut u dupe posle doručka na posao, pa se vidimo u 5 popodne. Ovo je nekako slano, kremasto iskustvo. Ne mogu da kažem kiselo, jer je baš skoro nepostojeća nota kiselog, ali mislim da Ž Burger ima opet ozbiljnog takmaca za novu titulu, možda, ko zna. Vidjet ćemo šta će stručni žiri da odluči, a sad je vreme da ja malo spakujem ovu opremu i da pobegnem pre nego što Oluja dođe. Vidimo se u outrovu. Znači, ja 5 burgera sljuštim i pokušavam da pobegnem s festivala, jer ne mogu više. I salata me ne znam da li je tu, da li me proganja me čovek. Može, probaš italijana. Rekao, ne mogu, brate. Rekao, ma šta ne možeš, kao mogo sam ja, možeš i ti. Rekao, ako je izazov, onda je izazov. Prašina mi upada u oči, jer je ovdje kataklizma i pokušamo da zapravo spasimo živu glavu. Juneće meso, grill mozzarella, pršuta, sušeni paradajz, marinara, pesto, rukola, brioche ban. Znači, italijanska varijanta, neki taj njihov spin, pa da ga zagrizemo. Ja kakav sam bolesnik, ja bih stavio pelat umjesto pesta, čisto radi sporta. Dobro ovo dry age meso. Ova hrska, brate, mili ko čips. Jako je slan, mnogo je slan. Boga mi, zeleniša koliko hoćeš, tu je sir, tu je pesto. Pesto pomaže da ne bude suvo, prvenstveno, ali dodaje dobar šmek, jako. Ali mislim da je ovo jako heavy burger. Ne da on par sa onim kikiriki burgerom. Dakle, ono, baš pozamašan zalogaj. Potpisujem da on neće moći da završi, nema šanse. Ali odličan je. Da sam to probao prvo, pa da sljuštim ceo, ali ovako nema šanse. Jedno je sigurno, toster bar me nikad nije razočarao. Ovo je 5 od, ako se ne varam, 14 štandova. Nikakva zamjerka s moje strane za bilo koji od ovih burgera, sve bih to ja jeo ponovo, jer je svaki divan na svoj način. Ređenjem neke top 5 liste bih implicirao da je 5. na toj listi loš po nečijem mišljenju. Dakle, naša burger scena se kroz godine očigledno dobro istrenirala, isfiltrirala i iskristalisala. Žao mi što nisam imao kapacitete da obiđem još neki štand, ali to je život. Možda dođem u civilu još jednom do zatvaranja. Uostalom, šta vi mene slušate, dođite i procenite sami, jer svako ima svoj ukus. Ovogodišnji burger festival je bio razvaljotka potpuna. 5. festival, ocena 5 od 5. Mnogo dobrih burgera, nismo uspeli sve da ih probamo, kamerman i ja. Pojeli smo ih više nego što smo mislili da možemo, ali kamerman se slošio, nije mu dobro, jako mu je teško i neprijatno, neko bi rekao aprijatno, ali mislim da ćemo biti bolje sutra. Nije navikao na toliko kalorije koliko ja, tako da vidimo se ljudi.